još je vruće. Ja sam napravila ovaj put prazno, a vi možete da napunite čime god želite. Za ovaj recept mere su veoma jednostavne. 2 čaše od 200 ml mleka. Jedna čaša jogurta. Mleko neka vam bude toplo, pošto nam je obično jogurt hladan. Pa ćemo dodati 1 punu kašiku soli i 10 grama praška za pecivo. Sad sve to varjačom promešam. Ovdje imam 1 kg mekog brašna i sada ću polovinu sipati, a zatim varjačom mešati. Sad kad ovaj deo ovako dobro promešam, dodajem brašno i ukupno sam dodala 800 grama brašna. Ovdje imam još 200 od 1 kg. I sad nastavljam da mešam. Pošto je testo još uvek lepljivo, dodajem još malo brašna, ali sad ću da izvadim ovu varjaču, pa ću rukom da umesim. Posipamo brašnom da nam se baš jako ne lepi za ruke i nastavljamo da mesimo. Testo treba da vam ostane mekano. Nemojte da dodate svo brašno. Za ovo mešanje ja ću utrošiti oko 900 grama. Mesimo neke 3-4 minute i pomalo dodajemo brašna da nam se testo jako ne lepi za ruke. Može malo da vam se lepi, ali samo lagano ga ovako pritiskate. Posle zadnjeg posipanja brašnom, ostalo mi je 110 grama. Baš kao što sam rekla, za mešanje utrošimo oko 900 grama. Sad ovako sve ove ivice stavimo u sredinu, testo okrenemo, malo ga potapkamo i ostavljamo da odstoji 10 do 15 minuta. Pospijemo sto sa malo brašna, izvadimo testo na radnu površinu, pa ga podelimo na 8 delova. Testo zatim oblikujemo u loptice. Nemojte dugo da mesite, zato što će vam se testo stvrdnuti, pa ćete kasnije mnogo teže da ga razvlačite. Treba da ostane fino mekano. Sada ćemo ovako napravljene loptice testa da pospemo sa malo brašna i da ostavimo da odstoje nekih 5 minuta. Ukoliko vam se testo stvrdne, dugo ste pravili ove loptice, zato što ste početnik, ostavite da odstoje 10 do 15 minuta kako bi otpustile. Uzet ćemo sada svaki ovaj deo testa, pa ćemo uz pomoć brašna razvući. Postupak razvlačenja ponovit ćemo sa svih 8 delova testa. Razvlačimo na prečnik od prilike 25 do 30 cm. Ako testo neće da vam se razvlači, znači da nije dovoljno dugo odstojalo. Slobodno ga onda ostavite još malo. Otopila sam 100 grama maslaca i sipam 100 ml ulja. Sada ću ovom mešavinom premazati svaki ovaj deo testa. Pošto premažemo sve delove testa, ostavljamo ga da stoji 10 minuta. Delove testa pomerimo koliko možemo, zato što nam je potrebna ova sredina. Podmetnete ovako sad pesnicu ispod i ovu sredinu razvučete. Zato što je testo mekano i pouljeno, lako će da se razvlači. Sad, uzmete deo testa koji vam je najbliži, pa opet sredinu ovako rukom razvučete i stavite preko ovog testa, otprilike na sredinu, i sad ove ivice razvučete po ovim ivicama.
Sad ovako podvučete ruke, pa možete još jednu da razvučete sve zajedno. Sad ovako rukom slobodno malo raširite. I onda uzmemo četvrti deo testa. Njega isto malo ovako rukom razvučemo ovu sredinu i stavimo ga od gore. Ukoliko vidite da vam je testo upilo sav ovaj maslac i ulje, slobodno premažite još. Zato što nam je masnoća potrebna kako bi nam se testo bolje razvlačilo. Ja ću malo ovako premazati od gore više ove ivice, zato što su one nešto deblje. Sredina je već dosta tanka. Uzimam za ivice i razvlačim sve zajedno. Ove ivice ovako dodatno rukom istanjimo. Ukoliko ste potrošili maslac i ulje, sipajte ovako i malo od gore isprskajte. Sada ove ivice savijamo. Ako su vam ivice deblje nego što je kod mene, slobodno ih otkinite. Uvijamo zatim ovako sve zajedno u krug i sklanjamo sa strane. Sada ćemo sve to ponoviti sa preostala 4 dela testa. Prebacimo ovako na neku tacnu ili tepsiju, preko stavimo najlon kako nam se ne bi sušilo i ostavljamo da stoji pola sata do sat vremena, zavisi koliko vi imate slobodnog vremena. Kada nam testo odstoji, testo koje sad već možemo nazvati pitama, izvadimo ga na radnu površinu i oklagijom razvučemo. Pored sebe smo spremili nauljeni pleh. Kada ovako pitu razvučemo, prebacujemo je u pleh. Kada razvučemo obe pite, umutimo jedno jaje i premažemo ih. Kada premažemo drugu pitu, uključimo rernu da se zagreje na 200 stepeni, a pite ostavimo da odstoje. Pita se pekla oko 30 minuta, a onda sam je ostavila da se prohladi. Slušajte kako hrska.